Idite ljudi, to je mnogo lepo i mnogo je dobro i idite na sport. A u Zemunu postoji Aikido klub za borilačke veštine, rekreaciju i reč je o sportu koji sve više poprima značaj u društvu, posebno ako znamo da može sprečiti pre svega vršnjačko nasilje. Kako je to trenirati Aikido? Da li je opasno ili je veoma korisno? Razgovaram sa Dejanom Žužom iz kluba Aikido iz Zemuna. Dobar dan, Dejane. Dobar dan. Kako je lepo kad dođete, pa dođete sa decom ovako. Deca su nam tu, one će nam posle nešto demonstrirati, jedva čekaju, stalno zovu treneru, programu živo. Vi se okrenuli, čovjek ima 4 svoje dece, a u klubu ima koliko dece? Pa skoro 100. Ma ništa, sitnica za vas, Dejane. Da li, zapravo, ajde da krenemo od toga šta je Aikido? Aikido je samoodbrambena borilačka veština. Nastala je u Japanu, ali toliko se raširila u Evropi i kod nas da više nema granica. Samoodbrambena znači da nema takmičenja. To znači da se ne vežba samo samoodbrana, izučava se i napad, ali opet u svrsi samoodbrane. To što nema takmičenja ima svoje prednosti, jer nema rivaliteta, ne razvijaju se neki negativni odnosi među decom i među članovima i imamo dosta druženja. Kome je namenjen? Mi sad pričamo konkretno o deci, jer to je negde i cilj zapravo da decu na sport što više aktiviramo, u ovom slučaju konkretno za Aikido, ali kome je sve namenjen Aikido? Kome je dobrodošao? Pa, apsolutno svima. Deci predškolskog uzrasta da razvijaju koordinaciju, motoriku, deci školskog uzrasta, upravo što ste rekli, da ne razvijaju agresiju, jer mnogi imaju predrasude da čim se neko bavi borilačkim veštinama, da je on po prirodi agresivan. Naprotiv, mi učimo kako da to kanališemo. Deca koja su previše onako smirena ili flegmatična, njih gledamo da probudimo, a ona koja imaju previše energije, da tu energiju usmerimo u pravom smeru. A odrasli, imamo i 40% odraslih, tinejdžera i odraslih, oni to doživljavaju kao rekreaciju i razonod. Da, zato što ovdje kaže da ste vi klub za sport i rekreaciju stvari, za Aikido i za rekreaciju. Sa nama je danas i Vukašin. Koliko godina? 15 godina. Ma ti si meni poznat od nekud. Pa, možda iz filma Tome. Ti si mladi Toma. Jeste. Je li tako? Da. Mladi Toma, nisam znala da je Toma trenirao Aikido. Čoveče. Pa, mali jeste. Pa, slušaj, da ti pružim ruku pre svega za Tomu i za to, ali i da ti nekako sad si mi potpuno postao neverovatan. Pa ti sve stižeš. M Aikido, M film, M sve. Kako, čoveče? Od kad treniraš Aikido? Od 4. godine, znači već 11 godina. A jel vežbaš uz neko si te rosnu? Ne, jel tako? Pa pusti se na treningu po neka muzika. Dobro. Otkud ti u svetu Aikida? Pa, moji roditelji, šetali smo oko naselja i vidjeli smo klub, zainteresovao sam se. Meni su moji rekli da sam ja bio smotano dete i onda sam uz Aikido to uspeo da ispravim. A reci mi, otkud ti u filmu Toma? To od malena. Od malena sam ja u glumi, u pozorištu, a ovo preko castinga. Ali ovo je, trener će tu se složiti, ovo je zanimljivo. Imamo, znači, dete koje ide i na sport i na glumu. I naravno sve postiže. Da ne pitam kakav si u školi? Odlično. Bože moj. Bravo, svaka čast za njega. Kako usklađuješ to? I kada si snimao film Toma, morao si da uskladiš sa treninzima ili si imao podjednako obaveza? Pa jeste, morao sam da pravim neke kompromise. Mislim, meni su treninzi odmor od svega toga, neko mesto gde izbacim svu tu negativnu energiju, gde se baš opustim. Da, dobro, sad ćemo pričati o Aikidu, samo da ne propustim, da kažem, ipak je pola miliona ljudi videlo za tako kratko vreme. Šta ti kažu drugari? Oduševljeni su, svi pohvale na sve strane. Te prepoznaju ovako na ulici? Pa još nisu. Mislim, kad nisi u kostimu? Još nisu, ali polako. Biće i to. Dobro, samo je bitno da drugari kažu bravo, to sve ovo ne. Hoće neko da kaže, jel ovde trenira mladi Toma da dođem ovde u Aikido klubu Zemunu? Pa možda, imamo mi dosta talentovane dece. Ono što smo na početku spomenuli, jedna od velikih prednosti Aikidoa što nije sport, osim toga što nema povreda, jeste i to što nema nekog prevelikog odricanja. Aikido možete da se bavite čitavog života. I sa 4 godine i dok ste tinejdžer i dok imate neki svoj posao, neku profesiju, ozbiljnu profesiju. Kod nas treniraju doktori, profesori, ne podcenjujem ničija zanimanja, ali zaista imamo ljude koji su izuzetno angažovani, ali ovo stižu prosto 2 do 3 puta nedeljno da nađu vremena za sebe i kažu da su se preporodili
Jer svako tu pronalazi šta mu više odgovara. Neko, kako da kažem, neko rekreacijom se dovodi u red, uglavnom sedimo ispred računara, pogrbljeni, vozimo savijeni. Aikido u tom smislu razvija telo i održava ga. Sve ste rekli što ja radim. Evo sad sam morala da se ispravim, a i vozim onako za volanom, nekada zaboravljam, u stvari treba da se rekreiram, da odem na Aikido. A od kada se vi bavite, od kada ste trener? Ja se bavim od 11. godine, znači pune 32 godine se bavim time, a trener sam preko 20 godina. Da, ovo što je Vukašin rekao, dešava se najčešće da roditelji prvo treniraju Aikido, je li tako, pa onda to prenesu na svoje dece? Ili da roditelji nas upoznaju sa tim, upute nas na to. Nisu moji roditelji, moja majka je kardiolog, otac je magistar ekonomije, ali oni su prosto smatrali da je u tom nekom periodu, to je bila 89. 90. burna vremena, da bi bilo dobro da se usmerim na sport. Doduše, ja sam uvijek naginjao kao nekom sportu, a ovdje sam se jednostavno pronašao. Koliko traje ili kako izgleda, koliko, rekli ste 2 do 3 puta nedeljno traje, kako izgleda trening Aikidoa? Aikidoa, bravo. Baš tako. Eto, Aikidoa. Danas ću slomiti jezik, imala sam prvo Ok, nema veze, u svakom slučaju danas nije moj dan za priču. Koliko traje jedan trening? Pa principijalno 60 minuta, to je neki uvodni deo gde idemo 2 puta nedeljno za početak sa manjom decom, jer za Aikido je potrebna i koncentracija, nije dovoljno samo imati energiju. Trening se sastoji uglavnom 10 do 15 minuta se rade vežbe zagrevanja, gimnastika, Aikido gimnastika, potom se uče neka osnovna kretanja i Aikido padovi. Padovi omogućavaju deci da se snađu lepo u prostoru, da ne daj Bože kad se sapletu ili padnu negde na ulici da znaju da sačuvaju glavu, što bi se reklo za početak, pa i u svakodnevnom životu. A zatim negde drugi deo treninga se ostavlja za baš izučavanje Aikido tehnika, odnosno tehnika samoodbrane i na kraju nekih 5 minuta ostane za neku relaksaciju, neke malo igrice ako su deca u pitanju, vežbe snage i vežbe istezanja. Aha, imate i vežbe snage i istezanja. Nemate takmičenja, ali na koji način se družite i ostvarujete saradnju sa ostalim udruženjima? Kako to ide? Pretpostavljam da su neki susreti u pitanju. A da, mi imamo pre svega našu organizaciju koja se zove Internacionalna Aikido akademija, čiji je predsjednik Bratislav Stajić. To je bio jedan i još uvijek jedan od najboljih učenika pokojnog Ljube Vračarevića. I imamo savez. Taj savez okuplja nekoliko klubova u Srbiji, a sama akademija okuplja klubove iz Kazahstana, Rusije, Slovenije. Dakle, sarađujemo i sa drugim zemljama, oni uče od nas. Imamo te godišnje seminare kada oni dolaze kod nas i tad se družimo. Moja deca su skoro progovorila ruski uz ta druženja. Šta reći? Otac ste 4 mališana, oni svi idu na Aikido. Jeste. Da. Šta biste vi kao roditelj preporučili drugim roditeljima? Evo, svedoci smo, nažalost, i tog sve češćih vršnjačkog nasilja. Jeste. Pa kažu da je Aikido zapravo za decu baš dobar, između ostalog i zbog toga. Da se dete samo odbrani. Upravo to. Bitno je da dete ima neki angažman. Pored škole, koja je na prvom mestu, naravno, dete ide ili na strane jezike ili ako ima afiniteta prema muzici, ide u muzičku školu. Znači da ima neku širinu, a pored toga i da se bavi sportom. Ja nisam, što se kaže, onako slepo ustrojen da kažem deca moraju da rade Aikido. Ne, daleko od toga. Moja deca kombinuju, idu i na odbojku. Probale su razne sportove. Aikido je nešto prosto što se podrazumeva jer ne traži puno vremena. A sve drugo ja sam za to da probaju. I plivanje, i hokej, i sve što žele, ali bih volio da se u nečemu pronađu. Jer ipak treba istrajati u nečemu. Jeste. Bar u jednom sportu pričamo o tome. Da li postoje neke predispozicije koje bi trebalo da ima? Apsolutno ne. Apsolutno ne. Nema kategorija. Dakle, sva deca koja dolaze su manje više pokretljiva. Ima dece koje ne znaju, na primjer, kolut da urade napred, jer danas, nažalost, fizičko vaspitanje dosta zapostavlja iz poznatih razloga u posljednje 2 godine. Tako da deca, moram da priznam da su sve nespretnija. I mislim da je više nego ikad potrebno da budu bosi na strunjačama, da se kreću, da plivaju, da imaju aktivnost. Posvećeno jako zvučite, ali moramo sad to sve da vidimo na delu. Danas su sa nama, evo možete sa leva na desno naše da kažete ko je sa nama. Može. Ovi divni. Mašite vi u kameru, slobodno. Sara Žuža, Natalija,
Milica, Valentina i Gordon. Da, to su sad, pretpostavljam, i različiti uzrasti, je li tako? Jesu. Jel to sad ima veze, nema veze? Šta ćemo danas vidjeti? Evo možemo nešto da vidimo, neki trening. Moja ideja je bila da Natalija, kao jedan od najmlađih članova u klubu, koja ima 6 godina i koja je počela pre godinu dana, to je jedan etalon kako deca počinju i kako napreduju posle godinu dana, da vidimo kako ona to radi, izvodi te tehnike samoodbrane, a potom da vidimo drugare koji nakon dugo godina vežbanja kako napravi, da se prosto napravi poređenje koje je više nego očigledno. Može, izvolite, slobodno, pridružite im se ako je to potrebno. Aikido klub Zemun, roditelji, gledajte gde treba vašu decu da pošaljete. Izvoli. A da, kažem, pametno iskoriste svoje slobodno vreme. Stanite i krenite. To sada šta gledamo, Dejane? Ovo je recimo odbrana od hvata za suprotnu ruku. Natalija je izvela jednu tehniku samoodbrane. Naprimjer, ako neko uhvati za ruku i neće da je pusti, ona može da se oslobodi na taj način što izbaci partnera iz ravnoteže i bezbolno ga onesposobi. Ovo je bio jedan napad od pozadi. Hvala. Sljedeći. Hvala. Postoje razne tehnike samoodbrane. Aikido je neograničen, ima preko 5000 tehnika. Niko to još nije uspeo da izbroji. Tu su i odbrane od oružja raznih. Tako da, apsolutno, jedna veština bez granica. Ovo je sada već opasnije. Ovo je kombinacija jednog napada od pozadi, jednog napada spreda. Uvek devojčice volimo da obučavamo tako da imaju i tu priliku da uče samoodbranu od zahvata nekog od pozadi, jer to je, nažalost, nešto sa čim se ženski pol češće susreće. Hvala. Sljedeći. Dobro. A sada Toma. Ovo je Valentina. Ona trenira skoro 10 godina. Da. Ona je punoletna, inače je student Fakulteta za fizičku kulturu. Tako da će Aikido savršeno doći u njenoj budućoj profesiji. Jao. Inače, asistira u mlađim grupama kod dece, pomaže u njihovom sazrevanju, razvoju i učenju. Ne smem da gledam, Dejane. Da li ovo njih sada boli? Ne, oni su trenirani. Padovi su sastavni deo našeg treninga. Dobro. Tako da je ovo njima kao dobar dan. Dobro. Dobar dan, dobar dan. Ni ovo ne boli? Ne. Zato što se amortizuje pad delovima tela koji nisu osetljivi na udarce. Oni su se prethodno, pretpostavljam, zagrejali? Da, dole smo se malo pripremili u pripremnom delu u hodniku. Dobro, to je tako kad su televizijski uslovi u pitanju. Hvala. Od trenera nećemo ništa videti. Pa morao bi sad da se demontiram, a i nije red da mladog glumca, ne daj Bože. Ne taman posla. Divni ste bili i hvala vam mnogo. Tomo, gledamo te i dalje na filmu. Ako bude Vukašine ponovo prilike, dođeš ovdje i pričamo o tome. Sad je pre svega bilo važno da predstavimo Aikido klub Zemun i hvala još jednom svima vama. A, to je bio taj pozdrav. Možete ponovite još jednom, nismo vidjeli na TV-u. Nije uobičajen za naš stil, ali možemo da ga primenimo. On je više za ovaj tradicionalni japanski aikido. Aha, samo se savi, je li tako? Tako je. Evo i ja ću da najavim reklame, možete ako. Hvala vam puno. Sada reklame.